Da bismo vizualno povećali volumen usana, potrebna nam je bež olovka kojom ćemo izvući ivicu iznad vaše prirodne linije usana. Štapićem za uši skinete nanetu olovku i vidite, ostane vam samo obris. Mi smo na taj način u stvari neutralisali prirodnu liniju usana i sada možemo da olovkom za usne povećavamo koliko želimo.